Gospodin Šreder, vi živite više od 4 decenije i prevodite naše pise i stvarate svoje vrste mostove između matice i dijaspore. Kako to izgleda sa nemačke strane, sa nemačke tačke gledište, kako Nemci gledaju na vaš rad, kako naši ljudi u dijaspori, u Hildenu? Pa Nemci me u Hildenu baš podržavaju, baš zbog toga što puno radim i prevodim. I eto, od 1995. godine imamo Jugoslovensko nemačko kulturno-umetničko društvo u Hildenu, na osnovu čega dobijamo uvek i financijsku podršku od grada Hildena, tako da imamo izložbe naših umetnika u Hildenu i zastupljeni su mnogi naši umetnici, naši pisci u mojim antologijama koje su uvek dvojezične. Da li imate uvid koliko ih je bilo do sada prevedenih? 30 antologija je, ne računa moje knjige koje sam prevodila. A koliko pisaca prevedeno, koliko pesnika? U poslednjoj antologiji sećanja ima 49 pisaca raznih nacionaliteta i raznih nacija, tako da je to baš nešto ono kompaktno. Ja mogu i da vam pokažem tu jednu knjigu, jer sam jednu ponela baš. Važi, hoćemo u svakom slučaju. Da li je teško prevesti i dočarati Nemcima našu poeziju? Pa ja se trudim da to prevodim, a da ne prepevavam ono što prevodim, da bi Nemci makar našu stvarnu dušu mogli da osete, jer se uvek na televiziji priča nešto negativno o Srbima, a ja se trudim da to ispravim makar kroz tu poeziju i kroz prozu normalno, pošto i romane čak prevodim. Šta planirate još? Momentalno sam počela ponovo da spremam za iduću godinu knjigu za decu, malu i veliku decu, isto dvojezičnu antologiju. Ove godine sam prevela i više naših autora na nemački jezik. Naprimer, Svetlana Matić, njenu knjigu Pisma Mini Karadžić sam prevela na nemački i mnogo još drugih knjiga, da ne nabrajam sad sve. Pošto je za naše pisce u dijaspori karakteristično da su prepuni, natopljeni nostalgijom, može li toliki stepen nostalgije da se obuzde u prevodima? Pa može, ja se trudim da stvarno to adekvatno prevedem i da se oseti i stvarno stanje, ne samo nostalgija, nego svi osjećaji koje su u tim, u poeziji, u prozi, koje se nalaze. Koje su više slojni. Koje su stvarno više slojni. Ima tu i veselih stvari, i posebno za decu ima veselih pričica i nešto što je iz mog detinjstva, na primer, ili iz vremena mog detinjstva, pošto ima tu dosta i nešto starijih autora, ne samo mladih. Pa da li prilikom prevoda, da li to provodi patnju i žudnju za zavičaje? Pa sad kod mene lično, ne zato što ja dolazim na duže vreme u Srbiju od kad sam u penziji, pa to, ja se osjećam i ovde i tamo kao kod kuće, obzirom da sam ja od onih koji ne pate mnogo. Ali pokušavam da to sve, i moje osjećanja i tih autora, prenesem adekvatno svima koji znaju ili nemački ili srpski jezik. Vrlo zanimljivo da Nemci svesrdno pomažu. Da li ste nailazili na neke probleme ili na samu predusretljivost kod domaćina? Ja nisam nailazila na neke probleme što se tiče baš grada Hildena, zato što svi znaju koliko ja radim i oni cene taj moj rad i zbog toga me i podržavaju. Ja ili dobijem od grada novac za izdavanje tih antologija, pošto nijedna izdavačka kuća ne objavljuje antologije o svom trošku. Već dobijem ili od grada ili od Šparkase u Hildenu, na primer, oni imaju iz PS Šparen novac koji za neke tako projekte daju kao pomoć. Tako da sam prošle godine dobila novac, to se dešava svake 2 godine kod Šparkase. I sad moram da napravim, na primer, u novembru molbu da dobijem za iduću godinu, za sledeću knjigu. Da li ste nekada uputili molbu u našim institucijama, ministarstvima, državi i Srbije? Pa, našim ministarstvu za dijasporu sam više puta pravila molbe, čak i konzulat iz Düsseldorfa pravio
pre 4 godine molbu, nismo dobili čak ni odgovor da nećemo dobiti ništa. Što se, na primjer, u Nemačkoj ne dešava. I što je nezamislivo, makar na odgovor. Nezamislivo. Ili se dobije odgovor, može ili ne može, a od naših institucija se ne dobija nikakav odgovor. Ove godine smo na jednom projektu učenje ćirilice za našu decu. Za taj projekat smo dobili sad makar potvrdu da ćemo dobiti novac. Kad se vratim kući, vidjet ću da li je stigo taj novac na račun udruženja. I naše novine prate to sve i sve naše radove i sva naša izdanja. U prvom redu francuske vesti, evropske novosti dok su bile. Novosti dok su bile, sada manje to. Blic će mi sad ovog puta 20. novembra dodeliti neku povelju u Düsseldorfu za zalaganje na tim, na dobrim stvarima o našem narodu. Do sada su uglavnom Nemci prepoznavali vaše zalaganje, eto sada i naši se setili. Sad se i naši valjda setili, ali to mogu da zahvalim verovatno našem konzulatu u Düsseldorfu, sa kojima isto jako dobro sarađujem i sa njima nikad nisam imala problema, ali kao što rekoh, to ministarstvo za dijasporu se slabo brinula o mom radu, o našem radu, o radu našeg kluba, koji se stvarno zalaže za te mostove između kultura. Meni je stvarno stalo do tih mostova između kultura. Da li zato samo što je moj muž bio Nemac, a bio je veći Srbin od mene i sahranjen sad u Miloševu, ili jednostavno što je meni važno da me svi razumeju, i naši i njihovi ljudi. Ali ipak, evo, moj lični predlog je usvojen i Ministarstvo za dijasporu i Kulturno-profesionalna zajednica Srbije su vam dali zlatnu značku KPZ-a Srbije. To sam dobila, tačno. Tu zlatnu značku sam dobila. Da li su, zahvaljujući vama, šta mislite, ili uopšte, da li su naši prevodi, naša poezija, da li je postala bliža Nemcima i da li ste vi doprineli, šta smatrate lično, da li ste dosta doprineli tome? Ja mislim i da kako oni recipire našu poeziju, kako to cene? Ja mislim da jesam, jer i, na primjer, kad prevodim neku poeziju Nemaca, pa to ja na srpskom onda na tim našim književnim večerima pročitam tamo, pa oni kažu, jao, i meni se moja pesma mnogo više sviđa na tvom jeziku kad je ti pročitaš. Sad, da li to što ja umem dobro da pročitam ili... Mada oni ne razumeju srpski, ali im se svidi to, što znači da je vredno i toga. Znači, vredno je vaše zalaganje, vredno truda i vredno ovih svojevrsnih mostova koje ste izgradili. Do sada su svi cenili to i, kao što rekao, Nemci baš pomažu to, tu gradnju mostova s moje strane, sa naše strane, sa strane naših ljudi koji su kod nas u udruženju. I na kraju imate li neku poruku za maticu? Pa poruku za maticu da se malo više brinu o tim ljudima koji rade puno za te mostove kultura u inostranstvu, a ne samo za neke druge projekte. Nekako mi se čini da kultura ostaje uvek po strani i nekako manje vrednovana nego sport ili bilo šta drugo. Možda će se promeniti to sve, zavisi valjda i od onih koji sede u ministarstvu. Puno sreće. Hvala. Hvala. Oni, brate, dobijaju i nagrade i sve, ja nekad sumnjam u svoj kvalitet svog rada. Baš zato što ga nešto pruži. Jednostavno ja ne umem to. A to je... Ovo je sad to, to je poziv, tamo 2. oktobra je u Düsseldorfu. Znam, repisao si.
Ono što je najvažnije da proučavanjem koja opet
ima kao prava bila žene naše koje su prvo poznate, vrednje, koje su ono vreme puno doprinele i dan danas je njihov rad je značajan, ali mi nažalost o tome malo. Ne samo u Beogradu, ne samo u Srbiji, nego u Evropi. Ona gostuje po drugim centrima, što je vrlo lepo i što je najvažnije, izašla je njena knjiga na nemačkom jeziku. Znači, Svetlana je kompletno zaokružila. Mi se ne trudimo, ali ona je želela to da predstavi i svetu, znači koji govore nemački jezik, a isto tako i nama, i da nas podsjeti da te žene na takav njihov trud i rad u ono vreme, kada je bilo daleko teže raditi i kada su bili daleko... Svetlana Matić koja je uspela da upravo u ova vremena predstavi one ličnosti koje smo zaboravili, ja mislim imaju vrlo zanimljivih žena o kojima malo pričala iz 19. veka, bez obzira čime se bave, a Svetlana je upravo... Teni svetu djevu, u hram sveti u vođaku, i po svome obećanju gospodu je predavaku. Hram se u hramu vođaše, dok angeli zapojaše, zapojaše u milini, malo djevi u belini. Našu djevu djeve prate sa himnama i svećama, Zaharija privodi je svetinji nad svetinjama. U svetinju uvodi je gde se strašna tajna krije, gde je čivo od zaveta, gde je zlatna kadilnica, gde je svih tajni sakrilnica, tajni život, život Hrista. Hram se u hramu vođaše, dok spaja sa Svetlanom Matić jeste taj život van matice, život u dijaspori, popularno rečeno, i pisanje. Dakle, dragice, izvolite, pričamo prvenstveno o tome da zapravo Svetlana Matić bira izuzetne teme kojima uspeva na pravi način da promoviše srpski jezik, tradiciju i kulturu, ne samo strancima, dakle ljudima koji ne poznaju srpski narod, već i deci koja žive u našoj srpskoj deci koja žive u dijaspori, dakle da upoznaju svoje pismo, jezik i kulturu, i to nije mali zadatak. Ja sam navikla da ustanem kad govorim, možda zato što sam mala rastom pa me niko ne vidi kad sedim. Ja živim u Nemačkoj od 73. godine, postala sam međuvremeno prevodilac, u početku sam prevodila samo dokumentaciju, ali pošto mi je stalo do toga da pravim mostove između kultura, ja prevodim knjige i pišem knjige, pišem na srpskom i nemačkom i prevodim to isto na oba jezika. Pošto kad nam se raspala Jugoslavija, mi smo osnovali jedno jugoslovensko-nemačko kulturno-nemačko društvo, koje je to održava te manifestacije poezije i proze, književne večeri, izložbe slika raznih naših umetnika. Jer mi je stalo do toga da i Nemci vide našu dušu, a da ne pričaju samo ono što se ovdje na televiziji govori. Pa zbog toga ja prevodim te knjige. U tim knjigama, na primjer u ovoj poslednjoj, to je 30. antologija dvojezična, uvek je na jednoj strani na srpskom, na drugoj na nemačkom, s tim što može neko i da nauči nešto iz oba jezika. Sa Svetlanom sarađujem već godinama, upoznali smo se jednom prilikom u Frankfurtu, na jednom sajmu knjiga i u sedmici, a obe smo, ja sam osnivački član te sedmice svojevremeno.
Zapravo, uzimala sam neke njene radove jer su mi se sviđali, jer mi odgovaralo. Ja napravim izbor za te antologije i onda ih prevedem normalno na dva jezika. I u ovoj baš antologiji je i pesma Mina u pesmi koju je ona napisala, pa bi se tu nekako izvidjelo. I onda smo se dogovarale da ja prevedem i tu njenu knjigu Pevam danju, pevam noću, pisma Mini Karadžić ili ti briefe Mina Karadžić. I to nam je uspjelo, pa sam to preko tog našeg kuda u Njemačkoj i katalogizirala, pošto to isto radi. Ja bih da vam pročitam tu jednu pesmu koja mi se strašno sviđala, Mina u pesmi, na oba jezika ako nemate ništa protiv. Kao da je juče bilo u prelepom Velegradu, rodila se Mina Vuku i donala novu nadu. Majka Ana u naručju lepoticu svoju pazi, češlja joj kosu, obraz nje nežno mazi. Nemke nosi da i čita, njemu hvala. Naučit će Mina brzo i jezike, a portrete oca, majke, sina, brata, drugarice. Slikala je Mina rado, veselo je njeno lice. Bunda što joj ne prošta tva, Mina po Vuku da je goren, a svoje ofnom da. Muta Ana in dem Marmum behütet ihre Schönheit sehr, kommt ihr Farbstreifen, zärtlich in der Wange, immer mehr. Bücher zum Lesen, danke für seinen Mut. Schnell wird Mina die Sprache lernen von aller Welt mächten, die serbische Sprache, stolz ihres Vaters, sprach sie sehr gut. Für die Schritten auf, reiste mit dem Vater überall hin, übersetzte und veröffentlichte viel, liebe Mina, dank für unsere Pflicht. Aus Warzerkinju. I ja sam mislila da je to vrlo važno da baš i Nemci saznaju to o Mini Karadžić, pa sam zbog toga i prevela tu Svetlaninu knjigu, kako ona kaže, baš joj se svidjela. Za sljedeći put će sigurno biti još neka knjiga, možda i ova o Pozdrav Milici Stojanović Srbini i na nemačkom jeziku. Jer, kao što rekao, meni je stvarno stalo do toga da i ljudi koji govore iz nemačkog područja, bilo da je to u Austriji ili Nemačkoj ili Švajcarskoj, da pogledaju našu dušu, jer pisci su u stvari ti koji svoju dušu pokazuju u svojim delima, a ne samo ono što se priča na televiziji i uvek negativno, nažalost, u nama se. Ne uvek. Hvala. Na priliku avaku mađaka, koji čtije knjige starosavne, dobro dete, moštanice slavne, istom što ga na usnice gare, rujni đuli pod kojom se žare, crna kosa ramena dotiče, plave oči na nebesa liče, kauze pa zavjeva da se ježe kosti, mila majko, mleko mi oprosti, nema lepše vere od hrišćanske. U vreme kada obeležavamo dane Evropske baštine, gost biblioteke Grada Beograda, kultnog mesta koje spaja sve nas, ne samo u Beogradu i u Srbiji, već i u čitavom svetu. Zahvaljujem se ovom prilikom. Izuzetno sam ponosna na sve vas koji ste večeras tu, pre svega na moju majku koja je večeras sa nama, koja mi je uvijek pružala jedno izuzetno prijatno od te pohvale, što ona kaže, izazvala je ta moja knjiga neku vrstu, ne znam, zavisti ili u knjigu na nemački, prevela je moju knjigu poezije Majka,
to je dvojezična knjiga na srpskom i na nemačkom jeziku. Dragica je neko ko nesebično pomaže, žena koja je ispunjena u svakom pogledu i samo takve osobe mogu da podrže i druge, jer prosto čovek je svestan koliko truda treba da uloži da bi do nekog rezultata došla. Ona je objavila 30 antologija u kojima je zaista pokušala da afirmiše sve naše pesnike širom dijaspore i naravno ovde iz Srbije. Tako da ona ja dosta svakog leta, za svako leto skoro pripremi po neku antologiju. Ove godine smo promovisali knjigu Sećanja Erine Rugljan, koju smo u Jagodini u julu mesecu predstavili u Srpskom kulturnom centru. Veliki broj ljudi prosto navikla je publiku i oni očekuju od nje da ona to objavi i da hoće i da neće. Mene tako zbrzilo sa ovom knjigom o Mini. Ja sam napisala knjigu i rekla sam hoću da je prevedem na nemački. Međutim, Dragica je to toliko brzo radila i ona kaže knjiga je gotova, poslala mi. Ja kažem čekaj Dragice, ja nisam sačekaj, ja sad radim nešto drugo. Kaže šta ima da radiš, ovo je gotovo. Kaže ajde gledaj je to u redu ili nije. Tako da kažem, svako od njih, prosto ja nisam sama stvarala ovo delo, ja prosto moram da se zahvalim i njima i svima drugima koji su mi pružali podršku i mojim učenicima i roditeljima i ljudima koje sam znala, detetu i odraslom, na neki način pokušam da predstavim jedan deo onoga što su one uradile i celokupan taj njihov rad i doprinos i srpstvu i srpskoj kulturi i srpskom jeziku i umetnosti predstavim na jedan drugačiji način i to sam komentarisala sa pedagoškog, teološkog i književnog stanovišta. Ukoliko sam u tome uspela, naravno, ostaje čitaocima i kritici da o tome govore. Uvek može bolje, uvek može čovek iz nekog drugog ugla da posmatra, ali ovo je bila neka moja trenutna inspiracija, moja želja da i dalje osvetlim neke naše ljude koji su nepravedno zapostavljeni. U knjizi o Mini Karadžić predlažem da se na kući gde je Mina rođena postavi spomen ploča u Beču. Trenutno pregovaram sa gradskim vlastima grada Beča, sada su izbori pa će verovatno neka od partija pokušati da nam izađe u susret. To je isto velika stvar, zbog toga je Dragica napravila izuzetan poduhvat što je tako brzo prevela ovu knjigu i hvala je na tome i vidim da je sad bila u pravu što me požurivala i stalno tražila ajde da završimo, jer ja sa ovom knjigom sad kad dođem i pokažem Austrijancima i njima je potrebno da znaju ko je Mina Karadžić, jer ona je pola Austrijanka, pola Srpkinja, ali oni isto nisu upoznati kao i naši ljudi šta je ona sve uradila i da je zaista zaslužila da jedno mesto, bar kuća gde je rođena, a Vuk je promenio preko 20 adresa u Beču, postoji jedna mala spomen ploča kao sećanje na njeno postojanje, na njenu misiju. Meni je velika podrška i ovo što ste vi uz mene. Velika mi je čast i zadovoljstvo što je večeras sa nama profesor dr. Predrag Marković, naš poznati istoričar, pisac, profesor univerziteta, da se i pevačka grupa Pernica vraća tradiciji, da oživljava ono što je u našem hrišćanstvu i u našoj Bibliji zapisano kroz pesmu, da nas vraća na neke tradicionalne porodične vrednosti, zadruga i ostalo, bez namere da bilo koga potcenim. I možda i ovaj poziv da čitaju, da se vrate našoj tradiciji, da se upoznaju sa onim što smo imali i što imamo, je jedan od puteva da tu decu našu zaštitimo. S obzirom da sam radila u Beogradu, kao što je Isidora rekla, i moji prvi početci su Veme, zaista nije uspjelo da to nešto što je pravo oduzme. I ja kažem, ja mogu da kažem da sam u Beču stekla jako puno poznanika, ali prijatelje nisam. Možda da se odzvuči ovako malo patetično, ima možda da kažem dvoje njih, dve prijateljice, ali moji prijatelji su ostali u Beogradu i po neki put se nostalgično vraćam na ta vremena i srećna sam da su
da su i oni shvatili da sam i ja njima značila. Nisu ni oni mene zaboravili. Koleginica Gorić, mnogo sam srećna zbog toga. Ona još uvijek radi, to je dokaz da nismo baš mnogo ostarili, je li tako? Goco, hvala što si se sreći što je pedagoško znanje. Tako da je vas sa srećom što treba pisati u savremeno dobu. Hvala što ste sa nama. Verovatno se od mene očekuje da nešto kažem i od mladi uspješni. Isto učestvovao u nekim našim ste večeras sa nama. Mnogo sam srećna da vidim sva ova nasmijena lica i ovu pozitivnu energiju. Takođe, pozdravljam i sve vas koje nisam sada imenom pozvala. Jedan intenzivan put, bila sam u Crnoj Gori, tamo ni malo nije situacija laka kada je u pitanju srpski jezik koji će proći. Prosto tradicija ostaje, kultura ostaje, ljudi trenutka i ponašaju se. Ja sam imala u ovom hramu promociju, ima dosta naših ljudi tamo, svi se izjašnjavaju kao Srbi, bar one kao. I on je rekao da je teška borba, ali zaista prosto narod je svestan toga i mislim da dnevno političke prilike prosto ne mogu da izbrišu ono što trajno ovdje održala, ali eto, mi imamo neku misiju da malo promovišemo i dijasporu i Srbiju. Dragica inače i u Hilden organizuje različite manifestacije književne, evo možete i večeras da se i sa njom povežete, ona je jako često u Srbiji, inače u Miloševu ima kuću. Neko koji je zaista toliko, njoj jednostavno nije teško da zapuca i da krene ako treba bilo gde, i u Crnu Goru, i u Nemačku, i u ono svuda stigne. Tako da bi je... Hvala. Prošle nedelje sam imala tu priliku da sam bila u Cirihu, u Srpskoj pravi sveštenika i rekli: Oče, otišla su nam deca, ostale su nam kuće i njive. Sveštenik je rekao: ono u što ste ulagali, to imate. Hvala. Sebre sveta, milošću spasi me, djevice prečista. Ti ćeš me iscelit, čistotom ubelit, ti ćeš me iscelit, čistotom ubelit. Slava ti, slava, pomoćnice prava, gle slave će. Odkad ću? Hvala
sutra. Ljubavimo, hvala i tebi, imaš lepo tvoju kosu. Šta si rekao? Sasvim sve neko je. Tako da kažem, ja sam na mjestu vremena, tako pokušam neko stvari. Gospođo Mati, sami ste rekli na promociji da je ovo poduhvat i da time pravite mostove između dva naroda. Jeste, moja je namera bila da osvetlim lik Mine Karadžić i Milice Stojadinović. Gospođo Matić, na promociji je rečeno da ovim pravite mostove između dva naroda, a da je ovo poduhvat koji ste odradili. Ja bih rekla da je ovo pionirski poduhvat, s obzirom da sam pokušala da istražim život dve uspešne Srpkinje koje su živele u doba romantizma u 19. veku, dakle reč je o Mini Karadžić i o Milici Stojadinović Srpkinji. Minu sam prevela na nemački jezik upravo u nameri da naše ljude, a i Austrijance, upoznam sa jednom plemenitom ženom, njihovom sugrađankom, jer Mina je dete iz mešovitog braka. Znamo da je Vuk Karadžić bio oženjen Anom Kraus. Naučila je srpski sa 15 godina, ali je toliko dobro govorila jezik da je baš pričala onu jekavicu kao i njen otac. Moja namera bila da zaista na neki način kroz ove tri knjige u vidu epistolarnih pisama pokušam da našoj publici i austrijskoj, nemačkom govornom, svima onima koji žive na nemačkom govornom području, prikažem te njihove velike poduhvate koje su one činile u vreme romantizma, u periodu kada zaista nije bilo lako biti žena, stvaralac, pisac, umetnik, jer prosto nisu ni imale mogućnosti da se ostvare, ali su zaista uz veliki trud, uz veliku želju, uz veliki napor prikazale sve ono najlepše što srpski narod ima. Da li ste imali primjera da neki Nemac sazna ili Austrijana sazna nešto više kroz vas i kroz vaš rad i da na neki način postaje naklonjeniji Srbima? Kažem, ova knjiga je tek izašla nedavno u prevodu Dragice Šreder iz Hildena. Ja sam već neke Austrijance i austrijske gradske vlasti obavestila o ovom poduhvatu. Takođe, ja predlažem u knjizi da se na kući gde je Mina Karadžić rođena postavi spomen ploča u znak zahvalnosti i sećanja na ta velika dela, jer Mina je zaista bila neko ko je gradio mostove kulture između dva naroda. Ona je prevodila srpske narodne pesme, pripovetke i sve ono što je Vuk pisao na nemački jezik, i tako je nemačku javnost u to vreme informisala o velikoj srpskoj kulturnoj zaostavštini, ali njena je najveća pre svega zasluga u tome što je sva ta Vukova dela posle njegove smrti predala Kraljevini Srbije, tako da mi danas da nije bilo Mine ne bi imali postavke Vukovih dela koje se nalaze u Vukovom i Dositejevom muzeju u Beogradu. A verovatno ima odjek vaš rad i među našim ljudima u Beču? Pa ja ne bih govorila samo o sebi, ja mislim da o tome treba da publika proceni, i kažem, kroz ove knjige će ljudi imati priliku, ukoliko su zainteresovani, da se informišu o tome šta su sve ove dve velike žene stvarale, šta su radile, koliko su doprinele da se srpski jezik i srpska kultura u 19. veku na neki način predstavi Evropi, jer mi smo zaista narod sa bogatom kulturnom baštinom, i meni je želja bila da ovo bude jedno malo podsjećanje na sve to što su one uradile u to vreme. Puno sreće i pri izgradnji novih i armiranju novih mostova između dva naroda. Hvala i vama i vi vašim poduhvatima i vašim emisijama. Isto tako gradite mostove kulture, i zahvaljujući emisijama i prilozima koje imate, naši ljudi su informisani i u dijaspori i u matici o svemu onome čime se mi bavimo u rasejanju. Hvala lepo i puno sreće. Hvala i vama.